da, da. No dobro, nastavljamo mi priču o tome kako je u stvari uvek dobro imati fakultet. To nikada ne može da škodi. Međutim, činjenica stoji da fakultet nije nužan preduslov da biste uspeli, a imamo i ljude koji su živi dokazi za to. Ivan Ivanović je od detinjstva pokazivao glumački talenat, pa je pokušao da se upiše na fakultet dramskih umetnosti. Druga opcija bio je pravni fakultet na koji je uspeo da se upiše. Školovani ljudi nisu imali hleba da jedu, a ne znam, zanatlije su recimo dosta dobro živele, kriminalci ponajbolje. Tako da, pošto ja nisam imao afiniteta prema kriminalu, nego sam razmišljao, uvijek sam imao dobre govorničke sposobnosti. Onda mi se činilo da bi advokatura bila možda nešto što bih ja mogao da radim. Rano je morao da se zaposli, pa je ostavio studije i 13 godina radio kao pripadnik obezbeđenja. Do preokreta je došlo kada je svog prijatelja Ivana Zeljkovića povezao na jedan sastanak. On je imao sastanak sa sadašnjim direktorom Fox televizije, Denom Batesom. I on je hteo da ga prevari, da ovaj misli da je Zeka neka velika produkcija i pitao me da li bih ja mogao da mu glumim vozača taj dan. I onda sam joj rekao, naravno, pošto je to normalno da drug drugu čini, ja nisam tad imao pojma ni sa kim ide da se vidi, ni o čemu se radi na tom sastanku. Ivan je otkrio da je reč o projektu Cash Taxija. Posle mnogo ubeđivanja, uspeo je da uveri Zeku da je pravi čovek za taj posao. Tako sam ja to malo na silu dobio, znaš, nije baš bilo, nije palo s neba, ali ovaj, nekako smo s televizije ja prepoznali odmah prvog dana. Ja nisam imao takvu strast ni prema čemu što sam radio. Posle Cash Taxija Ivan je opet upornošću uspeo da dobije projekat koji je od njega napravio veliku TV zvezdu. Hey, i ova besramna može zbog vas. Slavimir Stojanović počeo da se bavi dizajnom još kao tinejdžer. Uredno se upisao na Fakultet primenjenih umetnosti, postao apsolvent, a onda su došle burne 90. Nisam video svoju budućnost uopšte ovde. Imam ujaka u Švedskoj kod koga sam otišao i gde sam upisao akademiju, visoku školu za dizajn u Göteborgu. Zbog sankcija nije mogao tamo da diplomira, pa je počeo da radi u marketinškim agencijama. Tri decenije posle početka studija, za Slavimirom su stotine nagrada za dizajn, među kojima i nagrada za životno delo. Moj osjećaj je bio neverovatan da ja dobijam nagradu za životno delo, prvo dosta mlada, a drugo da stvarno nisam završio fakultet za koji dobijam tu nagradu. A zatim je Slavimir ipak diplomirao. Najjači impuls mu je bio uspeh njegove ćerke u školi. Ja sam vidio knjižicu i nisam imao svoj indeks da pokažem njoj. I to je prelomilo da moram da imam indeks sa popunjen desetkama, ako je moguće. Diplomirao je posle više od dve decenije i Ivan Ivanović. On smatra da treba imati diplomu, ali je imao i dodatni motiv. Tu je za mene bilo bitno obećanje koje sam dao mojim roditeljima. Da ću sigurno završiti fakultet, oni su me molili da im obećam, jer ja sve što obećam to ispunim. Ja sam im obećao, srećom nisu tražili stirali na nekom roku. Ja sam to završio i pre svega ta diploma jeste negde za moje roditelje, pa onda za mene i sve ostalo.